Evo, gospodine Miniću, da kažemo kakvi su vaši utisci, šta Piroćance najviše zanima ovde na ovom mini sajmu knjiga? Pa kao i ranijih godina, uglavnom je to beletristika, praktične knjige, dečije knjige, eto tako, manje ove neke krupnije kompleti, recimo neki veliki rečnici, to manje, ali uglavnom je to svake godine isto. Šta je ono što biste vi ponudili čitaocima? Pa nešto, recimo, za opuštanje, Efraim Kishon, njegove knjige, koje su izuzetno dobra satira, vrlo duhovite knjige i to je neka letnja opuštajuća varijanta. Inače, ima li popusta, ono što možda privuče? Ima, naravno, ima od 20 do čak 50% popusta.